kroz zadnje staklo gleda, promiče poznati put, ona brda opet na istom mestu stoje, dok nebo polako tamni i mladi mesec postaje žut. Na zadnjem sedištu automobila čula se neka pesma sa radija. Zašto ostaše u sećanju ti zvuci detetu koje se igra s prutićem u ruci? U igri na selu brzo prođe još jedan dan i dok ranica na kolenu prestaje da peče, lagano, lagano on tone u san, kao u mrak to nedeljno veče. Doba nevinošti beše, svo bogatstvo tog malog bića, što ne sluti tada da sve će jednom stati, da će odrasti u jednog običnog slabića koji će morati to da švati. Bilo je to, peto, pozno leto, još sve vredno, iskonski sveto, ali tu igru kao da neki drugi vode, kao i to leto, detinjstvo u nepovrat obet. Vreme ne bira, svi ste vi mete, tak gde je sad to bezbrižno dete, jel ga to prolaznost vešto krije ili ga nikad ni bilo nije? Sasvim obično nedeljno veče, uz zvuke one sad otrcane pesme, počinje šarena prevara buđenja 21. ranog proleća. Druga pesma, drugačije veče, baš ni po čemu onom slično, zato idem tamo gde vreme ne teče, tamo gde lepo ne postaje obično. A šta ćete svi vi obični, nastaviti dalje da budete takvi, rađati ljude što će biti vama slični i oni će decu u grobove slati. Tražit ćete spas od Boga, svi ste vi žrtve bližnjega svoga, ne menjate ništa, svesni ste toga da je Isus bio žrtva oca svoga. Svi ste vi isti ispod nebeskog svoda, ja sa vama ne idem dalje, vi ste obične budale ljudskoga roda, ja nisam običan, ja ovde stajem. U nedelju veče, kada opet dopru oni isti zvuci, zapalit ću svoj poslednji joint, dok budem držao pištolj u ruci. Pištolj u ruci.